I čao drugari, dobrodošli u novi vlog. Šta radimo danas? Danas kompletno upgradeujemo naš audio setup, počevši od toga kad mi pričamo neki video u kameru, do duše malo ćemo da upgradeujemo i deo kad radimo podcast, tako da hajde da pređemo na ovaj audio panel koji sada pravimo, a sve to ćete saznati posle intra. Dok ne pređemo na sam video, imamo poruku sponzora. Website YouTube je ovog meseca odlučio da podrži naš rad sjajnom promocijom za nabavku legalnog softvera. U njihovom širokom asortimanu se nalazi i Windows 10 Retail ključ koga možete kupiti za 10 evra uz STR24 kupon. Ovde nije reč o OEM verziji, već o punokrvnom Windowsu, čija licenca ostaje i nakon promene hardvera. Kako je ovo poslednja verzija Windowsa, 10 evra za ključ koji doživotno možete koristiti je jako smešna cifra, pa eto, odličnog načina da počastite sebe ili nekog bližnjeg. Pre nego što uopšte pređemo na video, htio bih se zahvaliti prodavnici audiopro.rs koji su nam omogućili baš pristupačne cene za sve ovo danas. Tako da hajde sada stvarno da pređemo na ovo, ukoliko vam nešto treba od audio opreme, uvek idite na audiopro.rs, vidite imaju stvarno ekstra cene, pogotovo za Rode proizvode koje jedino u Srbiji možete naći kod njih. Ok, šta imamo ovde? Imamo panel od OSB ploče, 1.8 x 1.8 m. I šta radimo s tim? Na to ćemo da stavimo akustične sunđere. Evo su ovde, konkretno radi se o piramidalnim sunđerima, kao što možete vidjeti. To su ti piramidalni sunđeri. Ovo je 7 cm, a imamo i od 5 cm. Imamo konkretno 7 od 5 cm i 2 od 7, jednostavno nije bilo druge kombinacije u Audio Pro Shopu. Evo i mene napokon, šta danas radimo? Čep je rekao da pravimo jedan panel, ali na koji način pravimo taj panel? Još jednom se izvinjavam za stvarno loš kvalitet zvuka, rešavamo to već naredne nedelje, čekamo neku lanze kućište, već ste videli to na Instagramu, ali u suštini pravimo jedan frame, da mogu ovi sunđeri 30x30 da stane. 60x60. Znači, tako, stavljamo tu sunđere. Ušto si majstor svaka čast. Jesam majstor, znam zašto sam to stavio. Zato što ovo združi kar ovako. Pravimo jedan, da kažemo, jednu matricu 3x3 sa ovim Soundcraft trackom i naravno, ide X1 i posle toga ćemo staviti ovaj moment fix po ćoškovima, znači ovako. Jedan ćošak, drugi ćošak, treći ćošak, četvrti ćošak i centar. I u suštini bi i crap track naravno ide i sa ove strane. I onda se to samo jednostavno pričvrsne i to bi trebalo da uhvati. Tako da, sada će čepa da pozicionira kameru kako treba, da vidite kako se to radi u timelapsu. Aj, čao se! Evo ga mali update, kao što vidite izlepili smo celu mrežu, imamo, znači, što bi što je Raške rekao, matricu 3x3 i u svakoj posredini imamo jednu vertikalnu crtu, tako da idemo sad da lepimo sunđere. Ok, idemo na još jedan update. Zalepili smo dva sunđera, kao što možete vidjeti. Ovo su sunđeri od 5, ovi piramidalni. Evo da vidite ovako. Njih smo zalepili, tu su. Znači, stoje za sad. Imamo jedan problem. Nestalo nam je crap trake, pošto crap trake ide na sunđer, kao što ste vidjeli. Tako da, danas je nedelja i moramo nekako da probamo da nađemo to. Jer ako ne nađemo, morat ćemo da odložimo sve za sutra. Tako da, eto. U suštini, to je to za sad. Našli smo crap traku kod drugara, tako da idemo da radimo dalje.
Ok, update V ne znam više koji. Inače, ako vam se čini da su dva ovo u sredini različite boje, ne čini vam se, jesu stvarno, to su oni od 7, jednostavno nisu iste boje, ali nema ni veze, iskreno. Tako da, čak ima i neki kao dizajn, eto, to je to, izlepili smo. Tako da idemo sad dalje da vidite šta smo sve kupili od opreme. I evo ga, kompletno novi audio setup vezano za vlog i vezano za klipove koje pričam u kameru. Tako da, hajde da krenemo prvo od vloga. Prvo, nismo uzeli ovaj mikrofon, prvo smo uzeli ovaj adapter. Zašto ovaj adapter? Prvo smo probali sa adapterom koji sam ja dobio uz Huawei telefon i nije radilo. Nakon googlanja i foruma saznali smo da DJI Osmo Pocket radi samo sa originalnim adapterom i zbog toga smo kupili ovaj originalni adapter, kao što možete vidjeti tu. Zapravo, mogu nešto da kažem? Izvolite, recite. E, vidim ovako, više sam istražio malo tebe. Zapravo, postoje neki boje adapteri, ali šanse 50-50 su tada. U zavisnosti od verzije DJI Pocketa i u zavisnosti od verzije samog adaptera, tako da mislim da su kasnije kada su izbacili adapter, da su svi DJI Osmo Pocketi bili kompatibili samo sa njihovim originalnim, a mi stvarno ne znamo. Znam da li kupio 2020. godine, nismo hteli da rizikujemo tih 20 evra, jer ako damo 20 evra za adapter, znači 25 da ne radi, bolje pukne meno 40 evra i to je to. I kao rešenje za vlog uzeli smo Rode Video Micro po savetu našeg druga Srkija, koji je veliki audiofil, možda i znate ko je Srki, ali nije ni bitno. Znači, Rode Video Micro i dalje ostaje pocket varijanta pošto koristimo DJI Osmo Pocket, to je bila ideja od početka. Tako da, to je novi mikrofon za vlog, čućete već od sljedećeg vloga novi zvuk u njemu, zašto ne od sad? Pa čekamo mount da nam stigne, jednostavno nije stigao prije, šta da radimo. Idemo dalje, dalje je ono vezano za klipove koje mi pričamo u kameri, što nam je stvarno bila realno najveća mana naših klipova. Tu smo uzeli nešto veoma ozbiljno. Uzeli smo shotgun mikrofon, u pitanju je Rode NTG4+, ko se iole razume u audio zna da ovaj mikrofon nije nimalo zezanje, koristi ga za i profesionalnije svrhe nego što je naše snimanje, tako da ovo će da nam vrši posao i tekako. Samo jedna stvar, postoje mnogo bolji mikrofoni od Rode NTG4+, ali vi jednostavno tu razliku nećete da čujete, treba vam baš ozbiljan zvučni sistem, tako da ovo vrši više nego potreban posao, ali je ideja da sa ovim mikrofonom i onim panelom koji ste vidjeli ubijemo eko sobi, naravno postoješ neke cake koje vam Srki rekao da moramo rešiti, ali verujem da ćemo već u prvom klipu osetiti poboljšanje sa ovim mikrofonom, panelima i to je to. Ok, to je bilo to što se tiče mikrofona, znači to je Rode NTG4+. Imamo XLR kabel od 5 metara koji se kače u našu audio kartu Audient ID14. I imamo Kroning & Meyer ruku za mikrofon, odnosno nije ruka, nego što dođe kao neka pecaljka, štab za pecanje, kako god. Zašto smo uzeli Kroning & Meyer, a ne neku prostiju? Jednostavno, mikrofon je skup solidno i nismo hteli, odnosno po preporuci ljudi iz Audio Pro-a, nismo hteli da uzimamo jeftiniju ruku, već smo uzeli ovu kvalitetnu koja ima bar 2 kila da mikrofon nema gde da padne. Tako da u suštini to je to. To je naš novi audio setup. Idemo sada da testiramo sve, pa ćemo da nas javimo nakon toga. Ima još nešto ovde, to je Rode NT1A mikrofon, kondenzatorski mikrofon, takođe ide na XLR, ali ovo nije za nas, već za našeg drugara koji će da nam radi engleski podcast za VASD Benchwork. To je kanal koji smo napravili da radimo engleske recenzije, jer ideja da se proširimo malo i na globalno tržište. Naš smo drugara koji radi fantastičan engleski, ne samo prevod, već i voiceover, tako da mislim da će to izgledati savršeno. Ako niste bili na tom kanalu, Čepa će sada da baci neki kadar s tog kanala i da vidite kako izgleda VASD Benchwork Clip, a također u opisu i on card ovde imate pristup do tog kanala. Pristup do... Tako, društvo, ajde idemo da nameštamo ruku i da jednostavno isprobamo kako će sve ovo da se vidi, tačno da se čuje, šta ima da se gleda kada ovo je namenjeno da se sluša, a ne da se gleda. Ajde, čao se. Evo je cela skalamerija, tu je ruka, gore se kači mikrofon, sad ćemo da ga unboxamo, to ćete da vidite. Evo ga samo dole stalak, težak je katastrofa, što je super da mikrofon ne padne. Čisto stajka trenu veličina, 1,8 m, 1,9 m, a može još više da se digne kad se uspravi ruka skroz, moraš samo da otkočiš, tu. To je
Da. Ovo da možete još više dijeti. Bukvalno, jedno, dva, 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 tri, 40. Dva, da. Ali nema potrebe za tim, tako da svakako odlično i ovako. I evo sad će Rački da vam unboxuje NTG 4 Plus, zašto on ćuti, jednostavno ja se čujem bolje jer sam iza kamere, još nismo stavili onaj video mikro, evo ga, unboxing. I evo ga, znači ovdje imamo pop filter, RAW pop filter brendirani, to ćemo da stavimo eventualno. Imamo mikro USB kabel za punjanje, pošto ovaj mikrofon u sebi ima bateriju, tako da vam ne treba sve vreme audio karta da snimate, nego možete da ga zakačite samo u kameru i on bi snimao bez problema. Ovde imamo kačenje za ruku koju smo malo pre pokazali za pecaljku i evo ga zvezda večeri i zvezda zbog koga je ceo klip tu. Ništa. I evo ga, sam mikrofon. Rode NTG 4 Plus, sad ćemo da ga snimimo onako malo close up, bez ove kutije bele ispod jer se ne vidi ništa. Tako da idemo da ga malo snimimo close up. I evo ga sam mikrofon, znači Rode NTG 4 Plus, ovdje imamo tri tastera. Dakle imamo high pass filter, low pass filter i minus 10 dB opciju i naravno tu je signalizacija da mikrofon radi. Ništa se čini, to je sam mikrofon, direkcijni mikrofon naravno, dole XLR, sad ne znam koliko je fokus tu, ali mislim da jeste, tako da hajde da ga zakačimo na stalak. I evo ga update V100 danas, stavili smo i ove panele na zid, oni su vam već poznati, već su bili na zidu, unutra je Sunđer, evo ga tu i Račke. Njih smo kačili, kao što vidite ta dva tu i ovdje imamo ovih pet komada, već je bolje, čuje se u audio samplu koji smo čuli, evo ga mikrofon tu, tu je taj čuveni shotgun, znači to je to, ovo je svetlo gore, sad izvinjavamo se, tu je ovako na ruci, ovdje je ovaj audio panel, tako da hajde da pređemo sad na odjev ovog vloga da čujemo kako sve to treba da zvuči. I evo nas drugari, 10 sati je, treba da se pakujemo kući, sredili smo malo sobicu i trenutno slušate zvuk sa DJI Osmo Pocketa, a sada se prebacamo na zvuk sa Rode NTG 4 Plus shotgun mikrofona i verujem da razliku čujete, ali za DJI Osmo Pocket su sredili i ovaj Rode video mikro. Čekamo ulazi kućište, imamo adapter koji je evo ovde, tako da u suštini sredit ćemo zvuk i na DJI Osmo Pocketu da na vlogu budu perfekt, da kažem malo bolji zvuk nego što je trenutno. Sigurno se će ovaj video mikro biti dosta bolji nego sam ugrađeni mikrofon u DJI Osmo Pocketu. A sada hajde da čujemo sample iz prethodnog klipa gde smo pričali o Nvidia karti i jednostavno ljudi uporedite razliku između tog klipa i zvuka iz ovog videa. Ćao društvo, danas vam predstavljam najnovije RTX 3000 grafičke karte, ali sve tehnologije koje dolaze uz ove grafičke karte, a verujte mi ima ih dosta. A mi se društvo vidimo i čujemo, hvala što gledali vlog, a već za neki dan se kao što sam rekao ponovo vidimo i čujemo. Ćao se!